И по-силно ни! Мой мене, я съм Лукаш, стойте, Данас! Сма на ТВО и на YouTube. Сви сте видели на мом Instagram story да са дајавио да ќе бити на првој телевизии. Одведите историја ако ме напретите Dex The Rock одма. Просто е баш брутално и јако ми драго што сам био дел емисије, наравно е сам. Дајавио се тај проблем да сви кои не сте из Србије, кои сте из Босни, Хрватске или било која друга држава, нисте могли да гледате уживо емисију, така да ќе вам сада пустити после овог мог говора. Така да можете си видите и кои јесте и кои нисте. Е, а после тога, morate bukvalno svi ostati, jer je vreme da najavim nešto što sam čekao jako dugo i konačno ćete danas skontati u ovom videu, tačnije na kraju ovog videa, okej? Tako da se spremite za ludilo, a pre nego što počnemo razvalite subscribe dugme ako još uvijek niste kako biste poslije deo najveći familijalni kanal Darvan Rock Pema i to je to. Sada možete da gledate video. On ima samo 18 godina, majstor je za videoigrice. Jedan od najuticajnijih youtubera u Srbiji, šesti na Balkanu. Ima, ko zna koliko sada, 700.000 recimo subscribera, do malo pre sada već ima preko milion, to tako ide. Na Instagramu 200.000 pratilaca, Dejan Dražić, poznatiji kao Dex Rock je ovoga jutra naš gost i ako mislite da vi roditelji, ako vi mislite roditelji, pa ko je sad ovaj klinac, da znate da su deca potpuno poludela za ovim momkom koji je iz Mokrina kod Kikinde. Dobro jutro i dobrodošao. Dobrodošao. Kada smo se dogovarali za tvoje gostovanje, mi su bili svi iznenađeni kada si nam ti rekao, u stvari, pa ne mogu zato što idem u školu. Mi njega zovemo najduže od svih gostiju, inače ne sećam. Ja sam redovan u školi, tako da rekao sam jedino ovako kada nema škole ili vikendom, eto, konačno smo se našli, drago mi je. Dobro, da li tvoji profesori imaju razumevanja? Da li uopšte znaju čime se ti baviš i da li znaju za tvoju popularnost? Mislim da većina profesora zna, ako ne znaju sada će verovatno shvatiti. Dobro, što znači bavim se gamingom? Šta radiš? Igraš igrice? Igram igrice na YouTube-u, tačnije snimam sebe kako igram igrice, komentarišem to i ljudi to gledaju. Ali naravno na mom kanalu, pored gaming sadržaja, možete pronaći reakcije gde gledam neke zanimljive videe, neke trendove na internetu, kažem svoje mišljenje o tome. Znači, to je baš ono dobra čar YouTube-a što bukvalno možete da iznesete svoje mišljenje i da budete onako skroz svoji, nemate nikakav limit, da vam neko kaže, e, sada to moraš, sada ovo ne smeš. Znači, skroz je sve otvoreno. Ali kako se dolazi do toga da ti postaneš, da li to slučajno se postaje najuticajniji YouTuber na Balkanu? Definitivno nije. Ili si krenuo to iz zabave? Definitivno nije slučajno, znači svakako sam ja to krenuo iz zabave. Pogledaj kako reaguje deca, pa gde je ovo? Ovo je bilo u, čini mi se, Rijeci, ne, da, ovo je bilo u Rijeci. Znači, tu smo bukvalno zatvorili ceo tržni centar, jako puno njih je bilo, znači gde smo stali, šta je bilo pitanje? Jesi ti svestan? Da, pa dobro, ali da li si svestan ti koliko te deca vole? Pa jesam svestan, definitivno jesam, zato što sada radim svoje showove, radili smo, u stvari to je kao recimo neki događaj koji se zove Dex Rock vs. Rock Fam Show, evo ovo je slika sa tog showa. A koje igrice igraš? Šta igraš? Trenutno na kanalu, mislim, svašta igram, ono, često kada neka nova igrica izađe, recimo Fortnite koji je bio ultra popularan, još uvek jeste, snimao sam ga, naravno. Ne, verovatno nema. Pored toga, ne znam, Minecraft, Clash Royale kad je bio popularan, igram dosta igrice na telefonu, zato što je to ono što deca treba to vole i što svi bukvalno uživaju igricama u telefonu. A kako izgledaju ovi događaje koje ti organizuješ? Znači, svi oni vrište iza tebe, a ti igraš igricu? Ne, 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 znači, događaj, koncept događaja jeste da posetioci mogu uživo sa mnom da rade poznate YouTube challenge. Znači, na tom kao showu, ja protiv svoje publike radim challenge i onda na kraju vidimo ko ima više poena. Znači, skupljaju se bodovi kroz svaki challenge i naravno ko bude imao više, recimo ako ja izgubim, neko iz publike može meni da lupi šlag o facu. Tako da to smo radili kao jedan fazon na šovu i naravno posle šova, tačnije pre šova, ide slikanje i upoznavanje. Tako da svi koji su bili su mogli da dobiju sliku, naravno, da se upoznamo. Dobra, ali ovo je u stvari biznis. Dakle, ti ćeš sigurno završiti u nekom Nordeusu koji je toliko pominjem ovoga jutra, u nekoj velikoj svetskoj kompaniji. Dakle, zašto? Zato što upravo ti gejmeri njih angažuju velike svetske kompanije da igraju neke nove, još uvek nelansirane projekte. Da li si dobio neki veliki poziv? Veliki poziv. Poziv za nešto veliko. Pa jesam, ali ne bih želao o tome sada da pričam, zato što je sve sada onako u izradi i sve to za sada ideja, tako da uskoro ćete vidjeti šta se sprema. Bravo. Dobro, ali to tako funkcioniše. Dakle, da li to tržište potpuno radi, kako se to kaže?
Pa da, to tržište je dosta sada razvijeno i mislim da sve firme su upoznate sa influencerima i sa YouTube-om i sa Instagram-om i sa svim socijalnim mrežama koje su trenutno popularne. Šta ti je važno? YouTube, Instagram? Pa ja se baziram na YouTube-u, ali trenutno sam na Instagramu aktivniji nego na Facebooku. Na Facebooku skoro nisam toliko aktivan više zato što nije toliko... Kad je taj Facebook otišao u zaborav? Ne bih rekao da je otišao u zaborav. Nije, jel? Znači nije definitivno otišao u zaborav, možda... Evo ti za selfie. Za selfie. Ajde, da. Možda za nas mlade jeste, ali i stariji ljudi još uvek koriste Face. Kako se pravilno, kako ti radiš selfie na Instagramu? Znači, selfie na Instagramu možemo sada odraditi jedan. Ajde. Dobro. Evo ga, to je to. Imate ovdje sada više selfie-a. Dobro. Tako da, eto, to je prilike to. Ko je najuticajniji gamer na svetu? Na svetu? A, to je sada teže pitanje. Vidiš kako to oni rade, neko drugačije, modernije, lepše. Jes, vidiš što smo lepe. Ok, znači, rekao bi da je možda sad najuticajniji ninja koji streamuje Fortnite na Twitchu, znači on je baš... Fortnite na Twitchu? Twitch je jedna platforma gde se streamuje, znači gde uživo, znači on igra i to se uživo emituje kao recimo televizija, samo što se ne emituje na televiziji nego na Twitchu. Izvinite što vas prekidam, ali ne zaboravite, još samo malo do jedne jako bitne najave. Tako da, on je sada recimo najpopularniji što se tiče gaminga. Verovatno ima još neko ko je tu sa njim u tom rangu, ali recimo da je on trenutno najpopularniji. Dobro, ali šta radiš u slobodno vreme? Šta tebe još interesuje? Osim ovih službenih stvari, ideš, ako ideš prepodne u školu, onda treba popodne odvojiti da se spremi sledeći dan, da se uči, da se radi, a moraš i ovo da radiš. Tako je, baš sam onako zauzet, još sam sada krenuo i u autoškolu, tako da mi je apsolutni haos i ne mogu ništa da stignem, ali nekako pokušavam da organizujem svoje vreme, tako da... Znaš šta, haos tek počinje, život je haotičan, to da znaš. Da. Znači, ostavi mobilni dok voziš. Jedi Twix, šećer je važan. To sam da, toliko obaveza, ako ti padne šećer, možeš i u nesvest da padneš. Mnogo ti hvala na gostovanju, sve hvala najbolje. Pozivu. Dex Rock. Tako je. Ovom prilikom bih htio još jednom da se zahvalim Jovani i Srđanu što su me pozvali u njihov jutarnji program, tako da eto ljudi, ali sada smo došli do dela gde ćemo da najavimo jako bitnu stvar. Kao što i svi već do sada znate ljudi, održali smo Dex Rock vs. Rockfam show u dosta gradova. Od svih tih gradova, najvatreniji je definitivno bio Novi Sad. I svi iz Novog Sada koji sada ovo gledate. Vidimo se 15. decembra ljudi u Sinesteru, znači jedva čekam. Problem koji smo imali prošli put jeste su se sve ulaznice prodale bukvalno nedelju dana pred show, tako da niko nije mogao da ih kupi. Svi koji ste sada iz Novog Sada i niste nažalost mogli da dođete prošli put, sada imate priliku i sada imate naravno šansu ljudi, ulaznice su već u prodaji na blagajnama Sinestara ljudi, ovog puta nećete moći na internetu da kupite ulaznice, tako da morat ćete da idete do Sinestara. Ako planirate da dođete, morate to uraditi što pre. Prošli put su se bukvalno ulaznice rasprodale za tipa 5 dana onako, a vidite sada ovako, 8. decembra se vidimo u... Drum roll. Bam! U Pančevu. Prvi put smo u Pančevu ljudi, jedno čekam, isto mesto, znači Sinestro Pančevu. Takođe, ulaznice su prodaje na blagajnama, nadam se da će vas biti dosta. Sada trebate na ekranu, imate sve datume i bukvalno sve što vam je bitno oko toga. Hajde, napravimo još veći haos nego što smo napravili prvi put ljudi, znam da možemo i znam da će otkinuti i ovog puta. Sa ova dva grada završavamo 2018. godinu, a u 2019. ljudi, znači niste svesni šta vas čeka. Možda čak i najbolji show ikad. Ostavite like ako jedno čekate da skontate šta će to biti ljudi. Radimo na ovome već jako dugo. Jako mi je teško da vam ne pričam. Ok, ja moram da završim ovaj video pre nego što ću vam reći sve što ne sam da vam kažem. Tako da ljudi, to je to ovog klipa. Ja sam Živeli, ukoliko je samo zaostavite like kao što sam rekao. I naravno, vidite ovdje kako biste pogledali jedno od mojih prethodnih videa. Vidimo se na ovom tu videu ljudi. Ćao!